Znamo koliko je puta da je Evo nas ponovno na startu Hajdučke regate, osme po redu u sklopu manifestacije Hajdučkih večeri. Do sada je registrovano 30 čamaca, očekujemo svakako i više da će se registrovati u narednih pola sata. Pojačanje svakako stiže u Badovincima, negde oko 250 učesnika trenutno ovde. I s ovim počinjemo Hajdučke večeri. Sve ostale pozivam da se priključe i drugim delovima programa koji se sad trenutno odvijaju na Vasinom šivu, a i koji će se odvijati u Bogatiću Sobljaku i po onom planu i rasporedu koji je ustaljen godinama. Uveče je kulturni i zabavni program. Izvolite, dođite, ulaz je slobodan u svakom slučaju. Danilo Budimir, komandant Srpski spasilački tim. Regata treće i vi ste spremni, je prvi put da ste ovde u kom ste? Prvi put smo na ovoj regati u Badovincima, na Hajduškoj regati, inače radimo obezbeđenje i regata, više regata u zemlji i u inostranstvu. Drago mi je da smo ovde sa našim prijateljima, drinskim sklavarima i sa prijateljima iz Rusko-Srpskog humanitarnog centra. Ovom prilikom smo pozvani da pomognemo u obezbeđenju ove manifestacije, da sve bude bezbedno, da sve protekne kako treba i da se ljudi lepo provesele i provedu. I eto, generalno to je to. U formiranju smo naše jedinice Srpsko-spasilačkog tima sa drinskim splavarima ovde. Rusko-Srpski humanitarni centar nam izašao u susret sa određenom opremom i spasiocima s kojima tesno sarađujemo. Nadam se da će jedinica ova naša iz Badovinaca, to je Bogatića, biti ujedno jedinica civilne zaštite lokalne samouprave. Preko nas imaju mogućnost da prođu razne obuke i eto, nadamo se da će sve da protekne bezbedno. Trasu smo juče obišli, obeležili potencijalne tačke koje mogu da budu opasnost. Imamo 4 čamca koja rade o obezbeđenje sa spasilačkom opremom i sredstvom. Мы представители Российско-Сербского гуманитарного центра из города Ниш в Сербии. Знаете его, вероятно. Мы с вами представители Русско-Сербского гуманитарного центра из Ниша. Вероятно, то знаете. Третий год подряд мы участвуем вместе с нашими сербскими друзьями из сербского спасательной команды в подобных народных мероприятиях. Već treću godinu u nizu mi učestvujemo sa našim kolegama i prijateljima iz srpskog spasilačkog tima u sličnim aktivnostima. Eto očin pohvaljno meroprijatje, eto narodna inicijativa i nam očin prijatno učestvati u njih. To su aktivnosti koje izazivaju jako lepe sećanje i odzive između ljudi i nama jako drago da učestvujemo u tome. И в этом году мы будем еще участвовать в подобных регатах в других местах. И ове годы наставить ему соучащим у сличным регатам широм земле. Мы оказываем материальную помощь подобным мероприятиям. Когда у нас есть люди-спасатели, они также русские. Они тоже участвуют в регате практически. Mi pomažemo sa materijalne i tehničke strane, a kada su spasioci tu, pomažemo i sa njima. Vse, drago mi je i spasiba, do svidanje. Sotrudniki Rosijsko-Srpskog gumanitarnog centra iz Niša, ja načalnik podrazdjelenja, Dmitri, javljajca sotrudnikom. Muzika.
Ne možeš ti pati. Mislim da je jedna od najoriginalnijih i prostor za njeno napredovanje je ogroman, zbog izuzetne saradnje kako Prnjavora, Bogatića, tako i našeg rafting kluba Drinska regata iz Ljubovije, koji već 8 godina trudimo se da ceo tok Drine uspešno turistički usmerimo, da ne bi Drina kao nekada jalovo tekla. Ja se zahvaljujem turističkoj organizaciji Bogatić, koja na izuzetan način sa svojim direktorom Mašićem to pokušava, gospodinu Miši Tarlanoviću iz Prnjavora, i koji kao veliki entuzijasti, ali to nije dovoljno, zato što upravo prilazni put ovde, i moram kako da pohvalim, tako i da kažem da bi trebao prilazni put da se uradi, to je stvar državnih organa, smeće ne sme da bude, jer ovo je jedno od najlepših područja i na taj način možemo iz cele Srbije, Republike Srpske, da dovedemo ljude. Kao kapetan Drinske regate iz Ljubovije, koja ima oko 1500 čamaca, mislim i odgovorno tvrdim da je ovo jedna od najlepših i najatraktivnijih, jer povezuje Republiku Srpsku u delu Mačve, same Bijeljine, Semberije, tako da imamo prostore za napredovanje, ali uz pomoć države i državnih organa i mesnih zajednica, grada, mislim da možemo da ovo područje još više unapredimo u turističkom smislu. Ajmo se kupa, ajmo se kupa. Ajde. Ajde. Iva, ti maši neno. Ajde. Gospodu se pomolimo da se osveti voda ova silom i dejstvom i silaskom Svetoga Duha. Gospodu se pomolimo da Gospod Bog naš pošalje blagoslov Jordanov na vodu ovu. Gospodu se pomolimo, spasim Gospodi ljudi tvoja i blagoslovi dostojanije tvoje. Pobjedi svijem pravoslavnima, hristijanom našim nas oprotivnija, daruja i tvoje sopranjajaj. Krestom tvojim žitestvo u miru. Za nas tvoja moj čuva svakda, da udosimo tebi slavu Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Premiluj nas Bože po velikoj milosti svojoj, molimo ti se usliši. Pomiluj još se molimo, da preosvećenog episkopa našeg Lavrentija i za svu Hristu braću našu molimo se, za milo život, mir, zdravlje, spasenje, pohođenje, oproštenje, otpuštenje grehova služitelja Božijiha. Pomolimo se za one koji donose plodove i čine dobro ovom svijetu, se za one koji se trude, pevaju za prisutni narod i očekuju tebe veliku i bogatu milost, i koji voliš čoveka, pogledaj svojim milostivim okom na svoje služitelje koji se obraćaju tvojom milostrođu, usliši njihova moljenja, blagoslovi njihovu dobru nameru i djelo njihovo srećno, započni uspešno vezi kakve smetnje dovrši, na slavu tvoju molimo ti se kao svemoćnom caru, usliši, sminuj se Gospode, ti svima u svemu pomažeš, na dobro pomozi milostivu i nama svojim služiteljima. Pomin spasi Bože učesnike ove regate i pošalji im blagodat Presvetoga Duha. Amin. Premudrost Hristos, istiniti Bog naš, molitva brešte svoje matere, sveti slavni sekovalnih apostola, svetoga proroka Ilije, svi sve nas pomili spasi kao blagi čovek, ko ljubi molitvama. Dao mi vašim plovilima da uspešno završite ovu vašu regatu, na kojoj ste krenuli. Amin. Bajta,
Ajmo sa srećom! Ajmo. Rektore! Srećo. Miloj plovi. Ajmo sa srećom! Paci, ovdje ova. Thank you.